Poštovani gledalci, vi pratite Scenu. Pevačica Katarina Grujić posle nekoliko meseci ljubavne veze sa javnosti nepoznatim muškarcem raskinula je ovu ljubavnu priču. Prvi put pred objektivom naše kamere progovorila je o ovom bolnom raskidu. Ja ne volim da pričam o prijatnim stvarima. Ljudi su saznali eto da sam slobodna, ali da pričam zbog čega, šta, kako, to ne volim. Ne volim da otkrivam takve stvari. Ništa se to nije desilo sad da bi novinari pisali o tome, ali jednostavno različili smo svi to i to. Očigledno da muškarci ne mogu da prate njenu karijeru, te je to bio i glavni razlog raskida. Ispalo je tako da ne mogu. A šta ti priželjkuješ kod muškarca u tom smislu? Kakav treba da... Ja sam uvek priželjkivala samo jedno te isto, samo tu veliku podršku, poštovanje, ljubav da dobijemo njega, drugo mi ništa ne treba. To znači da umeju da ti negde zameraju što stalno nastupaš, da su ljubom? Nekad neko je znao da mi zameri zbog naslovnih strana, nekih natpisa, što sam puno odsutna, ali ja uvek kažem, ja sam i pre vas postojala i uvek ću postojati, tako da na taj način ne može niko da mi se meša u karijeru, moj posao, čak se ni porodica ne meša, pa ne može ni niko sa strane. Ali muškarac koji želi da osvoji pevačicu mora da poseduje sledeće stvari. Mene sigurno ne privlači fizički izgled, mene sigurno šta je ovde, malo je takvih, ali eto da kažemo, taj prvi utisak koji ostavi čovjek. To je bilo sve za danas, vidimo se već koliko sutra, doviđenja.